Posle ubistva jednog svog kolege, beogradski taksisti su prošli ulicama grada sa crnim florovima na antenama da bi skrenuli pažnju na sve učestalije napade siledžija i kriminalaca na taksiste. Da ga polijem benzinom i ovo dupa. Pa si gledao boš pumpu? Gledao sam, ja više ne znam šta. Pa ga čujem da te Leško nešto zeza. A, zeza? Znaš kako kažu u moje selo? A? Mator, kurjak, pasija šala. Aha, zdravo šampione. Zdraviš? Da, mutim nešto. Kolebao sam se, da li da ti kažem? Da. Ali ovaj... Ništa mi se ne dopada društvo koje upala tvoja rajka. Nadam se da nećeš pogrešno da me razumeš. A jebi ga, već sam se pokajao. Šta je ovo? Domaćice, šta tražiš ti ovde? Ništa ne tražim. Od danas je ovo moja taksi stanica. A vama ne bi škodilo da se pristojnije ponašate. Damo da se nisi ti malo zeznula, a? Ja nisam. A vi? Dama kaže da je ovo njena taksi stanica. Dajte mi vaše dokumenta.
kriv. Ovi iz opštine poludili. I mi nema šta da radimo, oni nam šalju ovamo. Došlo poslednje vreme. Moram da menjam profesiju. Ostala sam bez para. A juče sam ti dao. Nemoj da se cici. Što si takav? Nećeš onda da dozvoliš da se tvoja ženica druga? Nemam ni kafu da platim, ej. Ko je ome sa njim? To je Verenik. Znaš šta, gleda u nju ko u Bogu. Neću da parim Carmen. Ćao. Laj! Kukle ti je žita na čarapu. Koliko mi para daješ, pravo je čudo što ne hodam gola po Beogradu. Koleginice, šta se desilo? Imala sam prvu vožnju. Ste lažni poziv. Poslali me na groblje automobila. Pa i mene su jedno tamo poslali. Sad ste me utešili. Taksi stanica Slavuje Venac. Izgleda da je isti glas. Nemojte da prekinete razgovor. Strahinjića Bana. Bana, broj 5. 5. Aha. E, šugar, ruka da ti se pozlati da boga. Moram da si ti normalan, ne sme čovjek da se našali. Pa pušti. Sad se lepo izvini, koleginici. Izvinite, koleginice, vatreno krštenje. Poziva vas ne da piće. Važi, samo da bude žestoko, inače ću da počnem da psuje. Živjeli? Živjeli. Koje vas vetrovi donesoše na ovu taksi stanicu? 5 godina sam radila sa mužem u Nemačkoj. Nisam mogla više tamo da izdržim. Razvela sam se i vratila. Taman sam mislila da mi je krenulo kad me ovi dočekaše. Pa nisu oni tako loši. Sačekajte malo dok ih ne upoznate. To je tek prva reakcija. Vidjeli ste vas ovako nalickanu sa novim kolima, pa su verovatno pomislili da vam nije ni potrebno da radite. I te kako mi je potrebno? Možda mi je sad potrebnije nego ikad. Pa onda se borite. Ovo je tek prva ronda. Evo imate mošteriju. Nezad prva vožnja. Nadam se da je i prava. Pa srećno, koleginice. Hvala, koleginice. Gde si, bre? Ajde, radi. Šuger! Šta je? Šuger, bre! Da to je taj tvoj sestri, što ti na glave. Hoće da probaš? Nisam danas nešto raspoložen. Jelim, Icko mi se žali da ne ideš na treninge. Imam neke probleme. Sa školom, a? Ma
Pa kakva škola, bre, ljubav, ljubav. Večeras nikud ne izlazi. Budi dobro. Rajka! Šta je? Ništa, nije važno. Opet mi je ukrao kola. Pa to je neverovatno. Ja prosto ne znam šta da radim sa tom detetom. Pa znaš da je u meni ukrao 300 maraka pre neki dan. Ma poslaću ga njegovom ocu u Nemačku, pa neka on lupa glavu s njim kako zna i ume. A zamisli šta se desilo da mom prijatelju. Kad mu je žena pošla kod zubnog lekara, primetio je da je pukla čarapa na levoj nozi. Kad se vratila, čarapa je bila na desnoj nozi. Pa šta? U fačkoj je. Koliko je sati? Pola tri. Ustaješ kao vampir. Vreme je za fajrot. Sad sam najbolji mušterije. Bizmak. A troši neku ženku i mene je škartirao. Je, ja znam. Ne znaš. Nova leteća ribica.
Zaključeno, niko ne može da uđe. Neko je kod vrata. Dobro, nemam ništa. Skoli se. Slušaj, daj da razgovaramo kao muškarci. Provalio si mi u kuću. Platit ćeš mi ovo. Krvavo ćeš mi platiti. Kad god budeš žena, naći ćeš me kod Figara. Izvinite, koleginice, jer mogu da sednem? Izvolite. Hvala. Kada ste ono prvi put došli na našu taksi stanicu, nisam se baš lepo ponašao. Eto, izvinjavam se. Sve u redu, kolega. Ja sam to već zaboravila. Nije bilo u redu. Eto, ja toliko. Ostanite. Ostanite, molim vas. Ostanite za stolom. Jedva sam te našao. Šta radiš ovde Bogu iza leđa? A u Nemačkoj nisam bila Bogu iza leđa. Moj bivši muž. Moj kolega. Kapetan. Sedi. Slušaj, Ana. Došao sam da te vodim u Nemačku. Nije trebalo zbog toga da dolaziš. Da porazgovaramo na samo. Molim vas, ostanite. Ne pada mi na pamet da se vraćam u Nemačku. Prvi put u životu radim nešto što ja želim.
i nikad se nisam bolje osjećala. Ostavite nas. Molim vas, ostanite. Ma gubi se kad kažem. Pazi kako se izražavaš. Ana, upozoravam te. Imam načina da ti zagorčam život. Opet pretiš. Samo to kod mene više ne pali. Ne plašim te se. Ma, ajde odavde, ajde. Čekaj, ajde, polazi. Čekaj. Malen. Kod nas sileđuje loše prolaze. Brzo iščezni u vidu lastinog repa. Piši! Mi nije puko živac. Čekaj. Malo pre si joj nešto pretio. Ako nam se požali, svi mi koje vidiš ovde doći ćemo u Nemačku da te bijemo. E, lepo si društvo našla. Meni se baš dopadaju. Izvinite. Molim. I hvala. Molim. E, ako nešto ustreba, mi smo ovde. Hvala. Hvala kolega. Ne mogu da biknem jedno piće za sve? Važi, ali pod uslovom da sednete sa nama. Izvolite, momci, ajde. Izvolite. U četvrtak dobijaš lovu. A što baš u četvrtak? Pa u četvrtak je izvlačenje, kupio sam loz. Kad dobijem premiju, prvo tebi vraćam dug. Evaj, haluna, šeher, Beograd. Pa ja tebi. Šta ti to znači? To znači, Beograde, šta si dočekao? A to rekao je veliki Turčin. A? Ha-ha! Bajal didulma, a? Aj kmek? A, mašala, mašala. Pozvila sam jednog smešnog čičicu. Do Pančeva mi je peo narodnjake. Na kraju sam ja s njim zapevao. Šta ste peli? Oj, devojko, se me dereko. O, tevoli, se me Vićo, jednu Pepsi Cola. Jel vidiš uge šta nam uradiš iz studija? To je ili da uvatiš motku pa da biješ, ili da više ne ideš na boks uopšte. Izađi. Neću. Zašto mi nisi rekao kuda idemo? Izađi. Šta znači to društvo? U punom sastavu. Je li ona vaša žena? Nemojte da mi postavljate tako teška pitanja. Ne razumem. Nema tu šta da se razume. Našla je lepšeg, mlađeg i sa više para od mene. Ovo posljednje naročito. Otkud mu? Ostavio mu tatica. A i on sam nije mutav. Ima i kafić. Čujem da si ga drmnuo. Pripazi se jer to neće da ti oprosti. Stiže glasnik. Ove te Bizmar hoće s tobom da razgovara. Ako hoće da razgovara, neka dođe vam. Nemoj da se mangupiraš. Ako ja još jedan put dođem ovamo, ima za uši da te gledam. A zašto dozvoljavate da vas maltretira? Zovite policiju. To u životu nisam uradio. Ovde postaje malo vruće za mene. Ako te budu izazvali, a treba ti sve da pozovim. Ne sviđajte se. Ušli ti u lovište.
Mora da ste ti se mnogo zamerili. A tebi? Pripazi se, ovaj udara glavom. Hoćeš da dođeš? Ne pada mi na pamet. Ali ne razumem u čemu je što hoće čovjek s tobom da po... Zbog! Si ga roknuo među rogove. Ovde je taksi stanica, Slavoje Venac. Halo, molim vas da me odvezete do železničke stanice. Gde stavete? Kumska 2A, Mišković. Molim vas da zvonite da ne bih čekala sa malim detetom napolju. Dolazim odmah. Kako će oni da izgledaju kad izađemo odavde? A svima pričaš da nisi vidio ko te tuko? Jednoga sam prepoznao. Drugoga sam zapamtio facu i čuo sam kako ga zovu. Pronaći će mi pomakar se u zemlju sakrili. A ti da si malo stariji. Pa da se razvojice s njim igrao ping-pong. Čuo sam da si nastradao. Iznenadili su me. Jel poznaš nekog Đakova? A zašto bi ga baš ja poznao? Zna da bokse. Udara levo. Vidim da udara levo. Čini mi se da je Đole imao jednog boksa koga je trenirao sa popovskim nadimkom. Pitaću. Otko ti znaš da ja tražim Đakova? Pa Icko je pitao Đoleta, Đole mene. I? Znam da je bio dugo u Švedskoj. Možda nije to taj zakon. Jeste. One večere kad su te sredili viđeni u Bizmarkovom kafiću sa Jumbom i sa Ciretom. To su ona dva Bizmarkova, da. Znači da je ovde u Beogradu? Ali možda bi Rajka mogla ti kaže gde je. Ona je stalno sa njim.
Gde nju da nađem? Slučajno sam je video danas kad je ulazila u kuću. Šta ti je to na licu? Počeo sam ponovo da boksiram. Šta si to obukla? Pisala sam se na kurs modernog baleta. Hoćeš da popiješ nešto? Ako daš. Sedi. Mogu da nađem Đakona. Kakav Đakona? Nisam čula nikad ni za kakav Đakona. Alo? Da. Dobro, dobro, doći ću. Doći ću. Onda ja idem. Jel treba nešto? Ne, hvala. Rajka je ovo jelo zvala Hemendex a la Sugar. Dok sam boksao, posle treninga mi je spremala po 10 jaja. Je li Ujko? Hm? A zašto si otero Rajko? Daj čašu. Dajte. Je li zato što se drogirala? Ko ti to rekao? Ja sam mislio da ti znaš. Ne, napamet mi nije pala. Otko ti znaš? Svratio sam jednom slučajno kad je krizirala. Nije joj došao diler na sastanak. A ko je taj diler? Diler ti je guljaš. Ovo je što rastura drogu. Svadbeni put, ljubav još i školski klub. Je li ostavio nešto za mene? Na stolu je. Dušo, više nisi Bizmarkova ženka, a mene je Ljilja... Mene je Ljilja otkačila, ona se zaljubila u Jumu. I zato ti je suđeno da te ja kresnem. Pusti me, idiot! Pusti me!
ne budeš dobra, ovaj gorila će te unakaziti i ja... Ja ću izgubiti volju da te karmim. Svinje, ja sam... Ali budi miran. Lomit ću ti vrat. Kreći. Otvaraj vrata. Nemoj, molim. Nemoj, molim te, dajem ti časnu reč da ne znam već ako... Poznaješ? Oj, oko majcinog mikroba, ne znam gdje je zakon. Nisam znala da si siroci. Stani, stani, molim te, stani, stani. Sada ću ti reći. Zakon je jumbit, prijatelj. On zna gdje je. Kad udarim ko da me nože i probadaju, sestru. Šta ti je još rekao? Nije ništa rekao, sam. Samo me udarao i pitao za djakona. Nije sve polomio. A šta si mu ti priznao? Ništa. Ništa mu nisam priznao. Da sam mu nešto priznao da bi me ovako unakazio. I prije ovoga nisi izgledao bolje. Kevin. Ti ćuti. Ko je? Pošta, telegram. Thank you.
lijevo kako nas ovaj pronalazi. Dobro je da ste svi na okupu. Došao sam da vam kažem da ću da vas mlatim dok li god ne pronađem Đakona. A ti zapamti tamo gde smo prekinuli. Nastavit ćemo koliko sutra preko sutra. Ova budala neće da nam se skinje s vrata. I njega si dakle sredio. Pa, koga sam ja to još sredio? Pa, Ciret. Ti sve znaš? Ne znam sve, ali se trudim da doznam. Da li si znao da se Rajka drogira? Sve njihove devojke se drogiraju. Molim vas, izvolite, šta želite? Kafu i kiselu vodu. Mamu ti tvoje, ti si policajac. Kažu da nisam vaš. A znači, ti si me uvalio u ovu igru? E, to nije istina. Možda je jedini moj greh što te nisam sprečio, ali ne vjerujem da sam mogao. Priznam da si jedno vreme mislio da si ti Joker za ovu igru, ali... Zeznu sam se. Rečko. Kaži. Ti znaš da ja ne ljubim mnogo policiju. Jebe se meni kako vi igru igrate i da li sam ja vaš Joker ili nisam. Ovo je moja borba i nemoj da se mešaš do poslednje runde dok ne pronađem Đakona. Nisam ti sve rekao. Sve njihove devojke se drogiraju i sve nestaju. Kako misliš da nestaju? Iščezavaju. Kao da u zemlju propadne. Plaši se da se ih pocenju. Ali ako počnete koliko je nedozvoljeno udarcima, ovo je moj telefon. Javit će se eksport proteina. Tvoj prijatelj Ricko ostavio ti za subotu kartu za boks meč. Poklonio je i meni jednu. Hoćeš da me vodiš? Sa velike zadovoljstvo. Posle toga ja častim večeru, da ti se oduži. Zašto? Da nije bilo tebe onog dana, ostavila bi ovaj posao. Jutro si ostavio onaj vaš prijatelj, što ne znaš jezik. Kafu imamo za 3-4 dana. Sutra stiže. Juče je bio slabiji dan. Kao bojac televizije. Tako je. Ako me neko bude tražio, kaže da će doći tek pred večer. Juče i danas. Izgleda da se nešto desilo. Đakon dolazi sutra. Gdje? Ne znam, ima sastanak sa Jumbom. Nešto se čudno dešava. Bojim se. Da li mogu da ti pomognem? Ne možeš da mi pomogneš. Ti
Postupaj sam. Imaš krizu. Treba novac. Šuger, molim te, ko Boga te molim, idi sad, idi. Ja sam. Slušaj, ne, bojala sam se da te neću naći, imam para. Na časnu reč, novac je ovde, časna reč. Molim te. Tako udesio? Ono je taksista, što si ga ti prebio, traži tebe. Slušaj, rekao ti Bizmar da se odmah vratiš. Treba da predam ptice. Ma zajebi ptice, još ti rekao da nas ne tražiš i da nam ne telefoniraš. Dok ti Lilja zove. Evo ti Lola, daj čas. Tačno. Šta je, danas je slabo prošao? Nema narod pare. Glavač. Dobar dan. Je li ovo bio Đakovin? Jok, zovu ga Tičar. A, pa gde stane on? Tu, u zelenom dolu. A, zezno sam se. Ništa. Hvala. Bravo.
Dobar dan, prijatelji. Bravo. Ne podeš nekog ptičara? To je veliki čovek. Taj možda ti zapati koliko hoćeš i šta hoćeš. Putpudajke, lokeri, kanarinci, cajzle, papagaji i koliko god hoćeš drugih nebeskih tela. Gdje ono stanuje? Pravo, prvo sokače levo, zadnja kuća s desne strane. Ne možda pogrešiš. Kad me tražio, Milorad? Pa tu sam ovo neki s limuzinu, pitao za tebe. Kako izgleda? Čovjek i čovjek. Ima glavu, ruke, noge. Dokle ćeš, bre, Milorade, da se zamlaćuješ? Lepo te pitam kako izgleda taj što me tražio. Kako izgleda? Vidi, na primjer,
glava mu je nekako između uši. A noge mu visu do zemlje. E, šta si naravno? Čekaj, koliko papagaj mi da za ovog mog penca? Da se trapimo kilo za kilo, a? Leško! Ja! Rajka te zvala dva puta, voli te da dođeš odmah. E, jel došla maca na vratanca, a? Došao sam. Dolazim odmah. Odmah dolazim. Sire mi je rekao da ćete doći posle pet. Kad si došao, mamo? Voz je kasnije u čitav sat. Kad si došao, da li si zatekla nekog ovde? Ne, nisam. Nešto nije u redu. Hoćeš? Može. Samo jedna čašica. Kako se zoveš? Žana. Kako ti je pravo ime? Jovanka. Ne, dosta je jedna. Kad popijem, ne mogu da se kontrolišem. Dobro. Može još jedna.
kom si znaku rođen? Ovan. Odlično, slagaćemo se. Ja sam Škorpija. A, hoćete vam gledam u dlan? Može. Ne taj, drugu ruku. Već me malo uhvatio, ovako je zgodnije. Vi ste veoma srećan čovek. Vi držite me malo ko struka da ne padne. Tako je već bolje. Danas će vam se desiti nešto izuzetno lepo. Here they are. Luis, how's it going? Jesi saznala kuda nas vode? Cira mi reče na Bliski istok. Gde je to? Mnogo me pitaš. Why they have dyed their hairs? Blondes are in demand over there. They get two or three more times for blondes than for brunettes. Oh, they even double-cross them over that. It's like stating which color you want when you buy a car. Gospodin je vaš menadžer. I on će vam organizovati nastup. Kako da putujemo kad smo Švorc? Čim pređete carinu, obratite se gospodinu. Već u free shopu možete da kupite što god hoćete. Da vam podelim karte i pasoše. Now he's giving them their tickets and passports. Which they'll take from them as soon as they get there. Hmm. Have they really taught them to dance? Of course. They even got a certificate to show that they completed the course. Really? Yeah. And no arrests here until we let you know we've got them all, okay? Clear. Good luck. Thanks. Colleague. Same to you. We'll send the girls back on the first plane, okay? Of course. Good luck. Thank you. Truist. Vidi, plave ptičice su poletele. Sve ide kao po loju. Stigla ti je sveža ženka. Šanika nam je iz Subotice poslao novu leteću ribicu. Čekao me ovde u kući. Ne znam koliko sam bio nesvešćan. Ja mislim, vrlo kratko. Verovatno, još nije stigao do Beograda. I šta ti još Cire rekao za mene? Jel da kažem? Kaži slobodno. Rekao mi je da navalim na tebe. Rekao mi je, ako se dopadneš Bizmarku, rešila si sve svoje probleme. Hoćeš da duvaš? Šta ti je ovo? Joint. Pojačava seksualne želje. Ali, tebi to izgleda nije potrebno. Desko, je dolazio Šuger.
Rajka mu telefonirala, otišao u njen stan. Gde otišao? U njen stan. Zdravo! Pa se urokala. Bio je Bizmark. Dopala sam mu se. Mi ga jurimo po gradu, a on nam ovde tuca žensku. Ovo je Bizmark. Kom si znaku rođena? Lep pogodak Živkovića i Stojanovića sam odredom ispatio loku do vreša. Dakle, 1-1, uzbuđenja na početku susreta, već u sedmom minutu, i Stojić i Stojanović morali su po jednom da vade iz vreša. Mogu da sednem? Sedi tam. Milo Đurovski. Đemoš. Jebi ga, sad smo izravnali od sve račune. Prebio si mene i on budi Đakona. A i Bizmark si se revanširao, kresnuo sam u Žanu. Požetovan intervencija od Bogovara Partizana. Žao mi je zbog ovog što se dogodilo. Stvarno mi je žao. Najagilniji futboler u ekipu. Lažeš. Ti se plašiš. Nije ti žao. A čega ja tu treba da se plašim? Klinčarski. Klinčarski. Dobro ćemo ti platiti da će utješ. Klinčarski. Bogovski. Vargon, nastavno mi zavati u pojeskog cijena. Evo Ješića i Živkovića. Živković. Strelac se pobogne za Partizan u 7. Živković, Sanj Kostić. Vukotić. U napad se ubacio Nenad Stojković, lepote Stojkovića, prevaren je Janković. Kud si zapeo? Idem da gledam prenos. Znači sve u redu? Nije ništa u redu. Đelmaš? Za ovo što ste pokušali da me potkupite. To je malo krivično delo. Lopta tamo prema Saviću, među kojim bio je tu Kostić. Ovo je nas zajebava. Intervencija odbranih fudbalera Partizana, Ješić, sada Momčilo Vukotić, najagilniji fudbaler u ekipi crno-belih, Milovanović. Odlučio se na udarac, međutim sigurni golman Stojić. Klinčarski. Dobili ste telefon Export proteina. Trenutno kod telefona nema nikoga. Za saopštenje imate 2 minuta posle znaka koji ćete... Klinčarski. Ej, jebi ga. Što se ovi uzmuvarić? Imaju ih, zašto? Ako sam ja na vožnji, kad Ročko dođe. Predaj mu ovo. Stani, šugar, pa... Da očistim do kraja. Drugi put, umoram se. Za Partizan u 7 minutu, Živković, Sale Kostić.
Vukotić. Aga! Pa kako može da mi praviš rezil, bre, šugar? Kako da vodiš? Kaljevici prema pobeli sveta imaš jedno džaba čišćenje kod mene. Hoću da se odvorim dok traje prenos. Pa dok odmaraš, ja ću da čistam, bre, šugar. Slušaj! Daj ovo ročko kad se pojavi. To? Jer ako se ovi ponovo pojave, sve ću da pobijem. Ne smem, boga mi. Ne smem. Bojim se da pukne. Pa isprazit ću šažer. Učio se na udarac, međutim sigurni Roman Stavić. Klinčarski. Ukrali su šugara. Kako ukrali? E pa dva ravija upao u njegov taksi, pretio mu zatlipal tak i odneli ga tamo desno u bulevar. Evo cipela ostao kod me, odnesi mu cipela ako stigne. Predresi ga. Ma pištolj sam uzao, nego des kembornu liku lovu. Centar. Govori Ana Đorđević sa taksi stanice Slavuje Venac. Službeni broj 369. Da li me čujete? Halo? Govorite, koleginice. Otet je taksista Šuger sa taksi stanice Slavuje Venac. Voze se Šugerovim taksijem. Tamno-zeleni Mercedes. Registarski broj 580094. Koleginice, ne prekidajte vezu i stalno vas obaveštavajte gde se nalazite. Krećemo se starim Obrenovačkim putem prema Šapcu. Pažnja, pažnja! Prekinite sve poruke. Važno saopštenje. Otet je taksista Šuger sa stanice Slavuje Venac. Otmičari su u Šugerovom taksiju marke Mercedes. Službeni broj 252. Broj 47235. Prati ih naša koleginica Ana Crvenica. Broj 69. Otet je taksista Šuger sa stanice Slavuje Venac. Otmičari su u Šugerovom taksiju marke Mercedes. Izvinite zbog prekida u emisiji, poštovani gledalci, dok ovaj došlo na zahtev režije, koja traži da se u emisiju Vesti uključi jutarnji reporter, koji ipak tvrdi da se u ulicama Beograda događaju čudne stvari. Naime, po njegovim rečima, taksisti masovno napuštaju svoju taksistanicu, jure po gradu tamo amo, nehajući mnogo za onaj tradicionalan poziv halo taksi. Detalji i odgovor na pitanje šta se i o čemu radi, naš reporter. Gledajte tamo! Molim vas da date izjavu za televiziju, šta se ovo dešava? Ma daj bre, da majavaj me, da majavaj!
32. kilometru. Pažnja, pažnja. Novo saopštenje. Otmičari su skrenuli prema Pojatama i Zelenom dolu. Ponavljam. Nema ni cipele. Ma, je peš cipele, nego te de skemba na liku lovu. Kome si rekao za podrum? Nikome. Tamo sam javio policiji. Još izveza majkom u šofersku. Pogledaj na sat. A zašto? Da se opkadimo za koliko će policija da stigne. Ubiću ga. Jeste li našli moj revolver kod njega? Još, daj ga vam. Neka izađe on. Ana, beži, uhvatit ću te! Uzmi ta moja kola. Do Beograda ne smije da stigne. Sve iz podruma što može biti dokaz protiv nas moramo odmah da sakrijemo. Zvao si mi nešto. Ročko ima jedna poruka za tebe. Jene, pusti! Ej, jebi ga. S kim ja ovo do mojega razgovaram? Šuger. Ročko, danas sam imao poslednju rundu. Zakone sam našao u selu Zeleni dom. Kad vidiš šta ima u podrumu, ustraćeš se. Da čutim, da li su mi takvu lovu da boli glava. Ustane, Rodin. Tamo ti, Mangupsku. Ipak si ti našao pravog džokera za ovu igru. Thank you.
Pažnja, pažnja! Naša koleginica je skrenula na sporedan put. Sada se nalazi negde kod velikih livada. Oskolite područje između starog Obrenovačkog puta i Ivanske magistrale. Ponavljam obaveštenje. Oskolite područje između starog Obrenovačkog puta i Ivanske magistrale. Branko, uvenut će mi cveće. Jebeš cveće. Idemo da ih bijemo. Nazaru, šta je bilo? Hvatili su ih. Ja su ih hvatili. Jok, tebe. Nikad ja zbog tebe ne stiknem na vreme. Jebem ti lijander i lepu katu i jebem ti crevo oko. Idemo. Ajde.
Gde je Šuger? Ja ne znam gde je Šuger. A ti? Ne znam, ni ja. Pričuvajte ih malo, idemo da ih nađemo. Burazeru, daj da ih ja pričuvam. Ja ću da pomogu. Čekajte, reći ću vam gde je Šuger. Ovde kopaj. Ne mogu. Jedva se držim na nogama. Ajde, uvedi ga unutra. Hoćeš da mi platiš za sve, krv ti jebem. Budalo, Edo, da ne vidiš da ste gotovi. Dovolj, dovolj! Otkud ti? Obećao sam da ću da te bijem. Stani, stani majku li ti jebem barapsku. Pa to je čitava laboratorija za opiju. Ročko, pogledaj ovo! Jel živ? Sigurno da je živ. Neće grom u koprive. Pogledaj ovo. Koliko ima to? Pun tavan. Je li odakle vam ovolika marihuana? To su seljaci se, ali ja nemam veze s njima. Jako nije mi rekao da je to hrana za ptice. Ko su ovi? Dobro, šta si mu radio? Samo odrana. Budi srećan što sam ga donio u jednom komadu. Ovo je njegov. Ajde, pođi s nama da ne pretovarujemo ono iz kola. Znaš da ne volim da idemo u policiju. Vozi ti moje kola pa ih vrati na stanicu. Plaši. Otkud ti kod Đakonove kuće? Morala sam da te pratim. Obećao si da ćeš da me vodiš na boks meč. Posla ti ja ga. Pa da krenem. Ajde. Tame noci opak nas stavlja, ljudi tako blini. Iza ugla vreba neka hulja, opazi se, osvrni se, čuvaj mi se. Drži ti pesmice, šuge, drži ti palčeve, šuge, za muške mečeve, šuge. O, šuge, luda si ponosan, šuge, sve
kad je tako stan šuber, ti bi si besmrtan šuber, voli dalje, čuvaj se.